jednu jedinu stvar, boli me baš kurac. E. I šta sad? Šta sad? Ništa, evo sad ću vidim da će da... Bilo šta da se desi, evo. Ako se ne desi bilo šta, danas idemo dalje, ali sad konačno neće, više mi niko neće uspjeti, evo, verujem, majke. Ja sam rekao jednom, imao sam dogovor, ako će oći neće, boli me baš kurac. Slušajte ovako, još jednom govorim, ili nas dvoje, ili ona. Voli me kurac, evo.